Javnobeležnička profesija u Srbiji ispunila je sve evropske i međunarodne standarde. Nemamo razloga da budemo nezadovoljni. Ovako ocenjuje dosadašnji rad notara ministarka pravde Nela Kuburović. Zadovoljen je i predsjednik Javnobeležničke komore. Mi smo za dve godine uspeli da ispunimo sve osnovne ciljeve, pre svega koje se odnose na promet nepokretnosti, jer je u toj oblasti vladalo je poprilično jedno šareno stanje. Da smo postigli određen napredak i da smo zadovoljili neke osnovne kriterijume za rad ove profesije, govori činjenica da smo primljeni u Međunarodnu uniju notara. Uspostavljanje reda u prometu nepokretnosti gde nema više dvostrukih prodaja. Imamo i jedinstven registar svih prometa nepokretnosti, kažu notari. Od maja postupaju i u ostavinskim predmetima. Prosek za okončanje postupka je 2 meseca. To je značajno brže nego u sudovima, ocenjuje ministarka pravde i dodaje. Naravno, pored jačanja i širenja njihovih nadležnosti, Ministarstvo pravde istovremeno radi i na jačanju odgovornosti javnih beležnika, sprovođenjem kontinuiranih nadzora na terenu u kancelarijama javnih beležnika. Pre svega cenimo da li postupaju u skladu sa poslovnikom, da li na adekvatan način primenjuju javnobeležničku tarifu. I moram naravno da istaknem da, iako je reč o novoj pravosudnoj profesiji koja već postoji 2 godine, da nema veliki broj pritužbi samih građana na rad javnih beležnika, za razliku od nekih drugih profesija gde su te pritužbe mnogo obimnije. Notari kažu da su za 2 godine rasteretili sudove za 1 000 000 isprava. U praksi to su ugovori o prometu nepokretnosti, razne izjave i overe.